znate šta se desi kada se sretnu jedna pevačica, jedna zvezda vašara i jedan teolog? Ne, ne, nije reč o vicu, a ni o filmu za odrasle. U pitanju je jutarnji program na Pinku. A ako se pitate kome je moglo da padne na pamet da okupi takvu ekipu, e pa blago vama, očigledno ne gledate Pink. I nastavite da nemate pojma. Mi, nažalost, nismo te sreće. Jao, kakva ekipa u studiju. E, nisam mogla da dočekam kada će doći 11 sati, sad je već pola 12. Znaš, ono, malo kasniš, 5 minuta, 5, 5, 5, skupi se to već pola sata. Sjajni gosti u studiju, Maja Nikolić, prvi put premijerno kod tebe. Vesna Vukelić-Vendi, zvezda šabačkog vašara. Miloš Stojković, teolog u celebri... Kako ćeš ti da izađeš između ove crnke i plavuše i mene koja sam najopasnija, šućmurasta? Malo plava, malo crna, nikad ne znaš na koju ću stranu. Jao, kakvi gosti! Ovo je onaj fazon agape mog detinjstva protiv agapea tvog detinjstva. Živo me zanima, koja bi to bila tema koja je okupila baš ovakav profil gostiju? Bliski smak sveta, kako je u paklu, pečurke ili možda ispovest zaspale u solarijumu? Piđa, ti si imala ti, Vendi, nekad neko iskustvo? Naravno, pa postoje takozvani javni i tajni neprijatelji. Tajni neprijatelji su upravo ovi o kojoj sam spomenula i o kojima ja pričam u knjizi Misterija crna žene na 450 strana, moja knjiga. Ispisao plus pogovor, plus recenzija, znači punih 500 strana. Takvog štiva jednog koji je bez konkurencije, unikatan roman koji ne može da se nađe takav. Da se ne zaglavljamo oko toga, ali mala digresija. Pa kaže, to ne znam, to je bilo ranije. Pa to možda krajnja neznalica da kaže, pa nikad više nego sada su aktualne veštice i magijašine. Ljudi, nisam čitao Vendinu Misteriju crne žene, ali ako je to stvarno 450 strana, plus pogovor, plus recenzija, to je bre ozbiljno teško štivo. Pa s tim, ako je još tvrd povez, možeš bre da ubiješ vešticu. I pretpostavljam da je gospodin teolog baš zbog ovakvih stvari i pozvan u emisiju, tu je da bi bio kontrateža pričama o crnoj magiji i vešticama. Dakle, neki glas Boži. Dragi gledaoci, ništa nije planirano, zaista to odgovorno tvrdim. Kada sam video danas, jutros, da će Maja biti sa nama, Maja Nikolić, u emisiji, zaista sam se obradovao i moram, ako dozvoliš, Maju, Maja je zaista moj iskreni prijatelj, godinama i saborac, moram da kažem. Na ratu što smo bili zajedno. Aha, teolog je ipak tu jer je Majin drug. I to Majin drug sa ratišta. Čekajte, Maja Nikolić je ratovala. Pa gde su to oni bili zajedno, na kom frontu? I kako tačno izgleda kad Maja krenu u ofanzivu? Je li ovako nešto? Ljudi, ovo bi moralo biti zabranjeno Ženevskom konvencijom, molim vas. Ne, stvarno, gde ste ratovali? U Hogwartsu? Ili negde, gde? Moram da naglasim, ne bilo kada, 2013. godine, kada su Šiptari uzurpirali srpske opštine, dakle, postali gradonačelnici sa nekoliko glasova, sećaš se toga, dakle, organizuju se srpski izbori. Ja sam došla da rušim šiptarske gradonačelnike sama, kolima, Audijem A3. Miloš kaže, gde dolaziš? Ja kažem, ja vozim samo pravo, ne znam, Šilovo, ne znam, ništa gde, a oko mene meci leta. A ja se molim, Bogorodice, spasi me, samo da stignem živo. Znači, Maja Nikolić je rušila šiptarske gradonačelnike i to sama, ako ne računamo Audi A3. Pa ljudi, ona je bila Radojičić pre Radojičića. I šta se još desilo? Oslobodila Kosovo? Ili je za to trebao neki bolji model Audija? Pričajte, teolože, ako Boga znate. Išli smo zajedno i u Partešu, i u Pasijanu, i u Klokotu, i u Letnici, svuda. Dakle, selo. Pazite, sada kada pitate ljude gde se nalaze ta sela, ja vam garantujem da mnogi... Osim predsjednika Vučića i njegove porodice, Aleksandar i Andrej i Danilo, poznaju svaki pedalj i nema enklave da nisu pomagali, tako je. A, dobro, nevezano za teologiju, ovaj gospodin očigledno već ima svoga Boga. Ali čekaj bre, zar od predsjednika ne može se pobegne čak ni u ovako jednoj zabavnoj emisiji? Pa se vratio bre na laganije teme, dajte šta god, može opet i veštice. Verujte mi, Jovana, Maja Nikolić je u Skadarliji, i još na jednom mestu, u jednom beogradskom restoranu, čitavu noć, bez ikakve naknade, bez ičega, sama, dakle, pevala Aleksisu Ciprasu i njoj kaže, za moju Srbiju, nikada neću da zaboravim te tvoje reči, za moju Srbiju,
da budu još bolji odnosi, sada ću vas hraniti ako treba. I ustala je i hranila Ciprasa i njegove saradnike. Čekaj, kako tačno dođeš do situacije? Koja su to stanja da te u nekom trenutku večeri hrani Maja Nikolić? Je li imaš pravo da odbiješ u fazonu, ne mora gospođo, nisam sad nešto ni gladan? A jadan taj Cipras, kad je došao na vlast, s jedne strane ga pritisla Angela Merkel da vraća dugove, s druge Maja Nikolić da pojede celu Karađorđevu i 15. ćevap. Ali zašto ovog lika uopšte predstavljaju kao teologa kad je u stvari čovjek PR Maja Nikolić? Više majolog. I znate šta? Malo ovo sad nije fair prema Vendi. Maja blista, Maja peva, Maja hrani, a 450 plus strana Vendine knjige skuplja prašinu. Ajmo, Vendi, ajmo! Pravda za veštice! A onda se pojavi gospodin Miloš, đavo... Mogu ja nešto da kažem? Ovo nije lepo. Ovo nije lepo. Nemojte da me nazivate za ovo. Bože, da. Nije tako. Zato što ja citirate neke zlonamerne ljude. Ja vam snimim kako se snimate. Ajde, pokažite fotografiju. Pokažite snimak gde se snimate. Stotine fotografija ima gde se skidate, bre. U Brunsu igrate. Kako vas snimate? I onda pričate vi o Bogu. Zašto nemate herca i uđete tamo kod nekih pevačica koje su na državnim jaslama, nego dolazite od... Zato što imate srce kao pauk. Nemojte vi imati o mom srcu da pričate. Ovo je prelepo. Godina! Zato vi pričate tako je stvar. Prema tome, hrišćanice i te kao jaslama, kada preko puta njega sedi džavo. Pričate, vi ste sramote u prvom. Dajte, ovako ne treba da izgleda jedna Srpkinja kao što vi izgleda. Ovako ne treba da izgleda neko ko postiče. Ne mreš, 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 ja nisam go. Ja hoću da se vratim na zemlju, pa idem ja, evo otišla Jovana, idem ja. Mislim da je najbolje, ljudi koji su pre situaciju. Ja učestvujem u ovom i nemam veze s ovim. I sad, ako se pitate zašto vam prikazujemo ove bizarnosti, pa zato da vas podsjetimo da su ovo zvanične, državne, kako da kažem, nacionalne bizarnosti. Najviši predstavnici vlasti česti su i dragi gosti u ovim bizarnostima. Tu gde sedi teolog koji je zajedno sa Palmom u Jagodinu doneo kamen sa Golgote kojim je gađan Isus Hrist, sećate se, često sedi ministar Ivica Dačić i čak malo i liči na teologa. Tu gde sedi Vendi, pravo sa vašara, sa sve knjižurinom o vešticama, često sedi premijerka Ana Brnabić. Tu gde sedi Maja Nikolić, koja u ponoći hrani Ciprasa, često sedi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Oni daju legitimitet ovoj bizarnosti, a ako vam je ovakav program i dalje strašan, pa problem je u vama. Misli da vam je neko nešto uvraća. Ali ima leka. Imam jednu knjigu za vas. Deblja je čak i od teologa.